Denis, svaka čast. Svaka čast za igru, svaka čast za sve ono što si radio na sredini terena i unosio sigurnost. Svaka čast, naravno, i za golove. Pa, još kad smo se skupili tamo u januaru, krajem januara, fokus je bio na igri, na borbi, da ovi mladi momci koji su ovde s nama, sa Bojanom Dojkićem, sa Božom Mančićem, sa mnom, da napreduju uz nas, da mi budemo sve bolji i bolji. Ova ekipa se nije mnogo promenila od prošlih 6 meseci i to se videlo danas, mnogo bolje se razumemo. Promašili smo penal, gubili 1-0, primili gol u najgore mogućem trenutku u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu izašli, videli ste sami. Bacili srce na teren, stvarno. Dali smo na vreme gol. To je ono kazneno ekspedicije indijanske boje. Tako je, danas mislim da smo demonstrirali jednu sjajnu igru. Vežbali smo na tome meseci po dana i čestitam momcima, čestitam svima i idemo dalje, drugo kolo odmaramo, znate sami, Vranje ne igra. Spremit ćemo se za Jagodinu opet na ovom terenu, pozivam publiku za 2 nedelje, nek dođu da uživamo svi opet i to je to, dobro smo. Srećno, hladno vreme, teško je bilo odigrati, težak teren, ala al vera. Tako je. Evo ti ruka.